meni je jako drago i što se ovo sve dešava u, u godini kada obeležavamo 90 godina od prve košarkaške lopte koja je došla u Srbiju. Mi smo sada imali u Beogradu tamo jednu veliku izložbu i još neke događanje, gde sada 24. postavljamo ploču, gde, gde je prva utakmica organizovana, to je na zgradi politike, a tu je u dvorištu druge muške gimnazije, je prva košarkaška utakmica pre 90 godina. A posebno mi je drago što sam u Pirotu, jer ja sam za Pirot jako, jako vezan. Pa, eto, daleke 67. godine sam počeo da, da, da kažem da sarađujem sa Pirotom i ona čuvena generacija Pešićeva, Lazarevićeva i ovaj, Šerpina i Jovanovićeva i tako dalje. Čak sam i prvu svoju neku instruktažu napravio u Pirotu. Tu u gimnaziji smo imali 15 dana pripremu za neke njike, njihove kvalifikacije. A Pirot je značajan još iz jednog razloga što gaji strahovito veliku pažnju prema upravo radu sa mladima. A to je meni onako najdraže, jer bez mladosti upravo ne može da imamo nikakvu budućnost. I još jedna stvar u, u ovome obeležavanju, mi smo istakli dosta i značaj ženske košarke koja se kod nas desila, jer oni imaju nekih 9 medalja bez zlatne, nije to bitno, nego je bitno da se posvećuje malo veća pažnja sada i ženskoj košarci, pa mi je posebno drago što je evo ga sada i turnir ovde posvećen mini basketu, a moram da se pohvalim, ja sam na neki način vezan za taj mini basket, 1980. godine, znači pre 33 godine smo napravili pokret mini basketa i tako krenuli, da kažem i evo i današnje vreme, upravo čovjek koji sada vodi mini basket je tada isto bio u Kumanovu, trener, pa eto, kažem, mnogo je sve vezano i neko osjećanje zadovoljstva je posebno da dolazim u grad koji stvarno posvećuje mnogo pažnje